Iako je sezona odmora uglavnom iza nas, tri velike priče su pred turistima i agencijama. Zamenski vaučeri. Zahtev Poreske uprave da turističke agencije daju podatke o korisnicima aranžmana većih od 5.000 evra. I da li se nešto menja u sertifikatima za putovanja, da li se u zemlje Evropske unije može i bez treće doze vakcina. Sa nama je ovoga jutra Aleksandar Seničić, direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija. Dobro jutro, dobrodošli. Kažemo tri važne teme, od nečega moramo da krenemo. Ajmo od zamenskih vaučera, smo mi to zaboravili. Još početkom prošle godine smo počeli da plaćamo, pa su nam rekli do kraja ove godine će se isplatiti. Jesu spremne agencije, su zaboravile na to? Kakva je situacija trenutno? Nažalost nisu zaboravili. Dakle, nismo zaboravili, to je onako jedan balast koji nosimo ove godine i po dana. Nažalost, situacija je dosta teška. Sezona za nama je bila dosta dobra, solidna, možemo da kažemo, ali daleko, daleko slabija od one 2019. godine koja je bila, da kažemo, regularna, normalna godina, posljednja koju pamtimo. Ove godine sezona tekla svojim tokom, ipak negde oko 40% manje ljudi nego što je to bilo 2019. godine. Jedan dobar deo ljudi, od tih ljudi koji su putovali, su i koristili zamenska putovanja, dakle nije bilo toliko novog posla. I nemoguće je da u 3 meseca zaradite dovoljno novca da pokrijete gubitke iz proteklih 14-15 meseci koliko se ništa nije radilo. Dakle, deo para postoji naravno, ali imamo velikih problema sa partnerima u inostranstvu koji novac koji smo uplatili dole, a nismo iskoristili, ne žele da vrate iz raznih razloga. Jedan od razloga jeste što veliki broj zemalja je ušao u proceduru odlaganja tih povraćaja novca, pa imamo Italiju koja je već donela propis da se novac vraća tek 2023. godine. U tu proceduru ulaze i neke druge zemlje Evropske unije, kao što su Španija, kao što je Grčka pokrenula tu inicijativu, Bugarska i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve su to okolnosti koje nas dovode u jednu dosta neprijatnu situaciju, da je veliko pitanje da li će agencije moći da isplate taj novac u januaru mesecu i sa resornim ministarstvom pokušavamo da nađemo najbolji model. Dakle, da li su to krediti koji bi eventualno agencije uzele i na taj način rešili, iako moram da kažem to nije savršeno rešenje uzimati kredite u situaciji kada ne znate da li ćete moći uopšte da radite sledeće godine, ili je to opet produženo i neki rok, ja ne bih rekao tako dugačak kao što su Italijani dali, ali makar do kraja sledeće sezone, a da onda u međuvremenu eventualno ponudimo i kredite, pa da kroz te dve opcije u stvari putnici dođu do svog novca, što nam je apsolutno interes. To je priča kada je inostranstvo u pitanju, ali bilo je tu dosta aranžmana i u Srbiji. Krenulo se na neke rate, pa se onda stalo na pola i te pare se očekuju. Tako je. Ma to je problem što mi imamo situaciju da veliki broj u Srbiji, kad govorimo o Srbiji, pre svega đačkih i omladinskih putovanja, dakle putovanja koje su roditelji platili svoje deci, ona deca koja su u ovom međuvremenu izašla iz škola, da tako kažemo, završili školske svoje obaveze, agencije su se potrudile da taj novac vrate. Međutim, to su veliki minusi sa kojima se suočavamo. Hoteli koji su primili novac u Srbiji, koji se bave ovim delom turizma, oni nisu bili u mogućnosti da rade komercijalni deo. Dakle, jednostavno, ovo je poseban nivo, dakle, to su više krevetne sobe, da bi ljudi razumeli. Dakle, oni ne mogu u komercijalnom delu raditi to tako kao što rade ovde. Taj novac je potrošen na egzistenciju ljudi koji rade u hotelima i vrlo je slična situacija ovoj kako sam malo pre objasnio. Dakle, i tu se očekuje da se taj rok promeni ili da se omogući da deca sada iskoriste to u nekom narednom periodu, pa makar tokom narednog proleća i početka leta, kada ja verujem da će situacija biti ipak nešto bolje. U tom segmentu moram samo da napomenem da su agencije radile daleko manje nego u ovom drugom delu. Dakle, ovde smo ipak imali jednu i po sezonu, a u đačkom turizmu možda nešto više od mesec dana ukupno u ove 2 godine su te agencije mogle da rade i treba očekivati, naravno, bez obzira na sve ovo, da jedan određeni broj agencija neće moći da se izvuče iz ove velike krize. Koliko je ostalo nerealizovanih putovanja? Pa negde skoro 50%. To je ono što je za nas bilo veliko iznenađenje. Dakle, mi smo očekivali da će daleko veći broj ljudi iskoristiti zamenska putovanja. Nažalost, to se nije desilo. Statistike koje govore u prilog tome da je otprilike oko 48 do 52%, u zavisnosti od zemlje do zemlje, je realizovano zamenskih putovanja. Dakle, još uvek je to jedan ozbiljan iznos kad govorimo o novcu, jedan veliki broj ljudi.
Šta ih je onemogućilo? Plaše se korone, pritom su se pojavili zeleni sertifikati, ima nevakcinisanih, vakcinisanih, ova zemlja, ovo traži, ona traži ono. Jesu to sve u stvari... To su protokoli koji su uvodili u zabunu, da tako kažemo. To je jedan od glavnih razloga. Imamo drugi razlog da jedan dobar deo ljudi je ostao i bez posla, dakle menjali su se poslovi u ovoj krizi. Moguće je da im je taj novac u ovom trenutku neophodniji za nešto drugo nego za putovanje i jednostavno nisu želeli da vrše tu vrstu potrošnje, doplata eventualnih i tako dalje. I treći razlog verovatno leži u tome što se sve vreme očekivalo da će se nešto desiti, dakle da će se opustiti mere i tako dalje. To vidimo pre svega po tome što imamo destinacije koje su bile bez nekih uslova, kao što su recimo bili Albanija, Crna Gora, gde imamo drastično povećanje broja gostiju kada poredimo to sa 2019. godinom, dok na onim nama nekad najzanimljivijim destinacijama, dakle Grčka, pa i Turska u neku ruku, su daleko manji ti brojevi nego što je to bilo 2019. godine. Dakle, različiti su razlozi, uglavnom od putnika do putnika, ali u svakom slučaju to je okolnost sa kojom moramo sada da se suočimo i ja verujem da ćemo naći neko dobro rešenje. Rešenje mora da bude i u interesu putnika, pre svega, naravno, ali moramo pokušati da sačuvamo ovaj turistički sektor, jer svako dugo rešenje gde će veliki broj agencija propasti, to će onda dovesti u problem, naravno, i povraćaj novca putnika. A hoćete sačuvati putnike? Da li ih možete sačuvati ako morate da saopštite da su išli na putovanje koštalo preko 5.000 evra? To je sad nešto novo što traži Poreska uprava. I kako se tu gleda na stvari? Kako će se to odvijeti? Pa ja moram da kažem pre svega, dakle, kad govorimo o tome, to je neka praksa koja je običajna svuda u svetu, s tim što se o tome mnogo ne priča. Dakle, to su podaci koji uglavnom idu po nekakvoj inerciji, napravljeni su modeli svuda u zapadnom svetu. Ovde se prvi put suočavamo, obzirom da je nov zakon u pitanju koji je izglasan ove godine u martu mesecu, da deo Poreske uprave koji se bavi tim poslom može to da traži, naravno, i od turističkih agencija. Imamo tu različita tumačenja raznih advokata, pa čak i poverenika. Mi smo se obratili povereniku i zvaničan njihov stav je da Poreska uprava na ovaj način ne može da prikuplja podatke o masovnim putnicima, nego za konkretnog određenog putnika može da traži podatke i tada je, naravno, i turistička agencija u obavezi da te podatke dostavi. Dakle, tako smo se i mi odnosili, tako smo informacije davali našim agencijama. Ja ne znam, zaista nisam u toku sa tim i niti nas agencije obaveštavaju da li su oni podatke neke slali. Ja verujem da nisu, da su čekali da čuju kako i na koji način se tumače ovi zahtevi. Ali kako vreme prolazi, naravno morat ćemo da se suočavamo i sa takvim zahtevima, iako moram da kažem da taj reper od 5.000 evra zaista ništa ne znači. Da, to sam htjela da pitam. Zašto 5.000 evra? Šta znači 5.000 evra? Luksuzno putovanje ili... Pa nije luksuzno. Mnogo ste putovali po 100 evra ili ne znam kako. Vrlo je specifično u turizmu i ja mislim da su ljudi iz Poreske uprave to shvatili onog trenutka kada se ovo desilo. Pokušali smo da objasnimo da imate situacije gde su to višečlane porodice, da imate 3-4 dece, gde ako izaberete malo ozbiljniji hotel, to otprilike košta toliko novca, da vrlo često se dešava da velike grupe ljudi jednog pojedinca stave, jer mi kada potpisujemo ugovor, neko mora biti nosilac ugovora. Taj nosilac ugovora, dakle, onda vrlo često se desi da bude preko 5.000 evra. Pomenuli smo, recimo, ekskurzije, đačke, gde svako putovanje je preko 5.000 evra, jer je profesor ili neko od dece nosilac tog ugovora. Dakle, vrlo je specifično, nije tako, čini se da neko nije baš dobro promislio kada je postavio taj reper, ali sa druge strane ne treba se plašiti čak i ako ste potrošili više od 5.000 evra. Naravno, niko ne treba da se plaši ko je taj novac regularno zaradio i porez platio na vreme. I informacija za sve one koji žele da putuju, šta se dešava po pitanju treće doze, po zelenim sertifikatima zemlje, kako će se putovati, imali nekih naznaka, evo, Nova godina se bliži, verujem da mnogi žele u prestonice evropske. Tako je, to je, još uvek ti protokoli nam prave ozbiljne probleme. Tamo se pomalo priviknemo, a onda iskrsne nešto novo. Sad je ta treća doza vakcine, iako nema zvaničnih protokola, niti još uvek nekakvih preporuka da treba primiti treću dozu. I ovde smo mi malo bili iznenađeni vidjevši da svi oni koji su primili 2 doze, a da je prošlo više od 7 meseci, faktički taj zeleni sertifikat nije uredan. Dakle, imate papir koji ne možete da koristite jer se pojavljuje onaj crveni znak. Dakle, sve su to stvari koje se dešavaju
kako vreme odmiče, niko očigledno nije očekivao da će ovako dugo trajati sve ovo. Dakle, neophodno je svi oni u Srbiji kojima je proteklo više od 210 dana od prijema druge doze, neophodno je da prime treću dozu da bi uopšte mogli da imaju zeleni sertifikat koji je validan za zemlje u koje putuju. Sa druge strane, naravno, još uvek važi zeleni sertifikat za sve one koji su preležali ovo oboljenje ili koji su radili neke od ova dve vrste testova. Kad govorimo o protokolima u Evropi, vrlo je specifično i različito. Moramo da pratimo kao i do sada sve šta se dešava iz dana u dan. Najveći broj zemalja zaista omogućava da svi oni koji imaju jedan od ovih uslova koje sam pomenuo mogu da uđu, ali imamo situacije da određene zemlje određene vakcine ne prihvataju ili prihvataju da uđete u te zemlje, a onda imate situaciju da određeni privatni objekti, hoteli recimo, ne prihvataju određene vakcine. Dakle, treba se dobro raspitati. U ovom trenutku nemamo baš velike zahteve za putovanja. Ono što se u ovom trenutku realizuje, to je uglavnom su gradska putovanja u one zemlje koje nisu menjene svoje protokole, a to je pre svega mislim na Tursku konkretno. Dakle, Istanbul je destinacija cele godine zanimljiva. Deo Grčke, dakle Solun, Atina, to je ono što u ovom trenutku je zanimljivo. Sve više nas zanimaju skijališta, naravno. Pre svega u okruženju. Ono što je u ovom trenutku najveća nepoznanica, to je Bugarska, jer naši državljani u ovom trenutku ne mogu da uđu u Republiku Bugarsku, ali se ja nadam kako bude se primicala zimska sezona da će se to rešiti. Najave iz Austrije, iz Italije da će ove godine biti zimske sezone, ali za one koji su vakcinisani ili oni koji budu hteli da rade testove svaki drugi, treći dan. Hvala, da bude na dobroj agencijama i svima onima koji žele da putuju, pa se vidimo na ovom priliku. Hvala što ste bili sa nama ovoga jutra.